Šta je imam sa tim? Šta je imam sa tim? Ja sam ja, ona je ona. Jesi rekao? Pet, znači što se ljudi. Znači nisi od reči. Jesi rekao uzmite... Evo, ja tebi sad, eto tako. E, tako ja tebi. Jesam ja joj uzaš u... Alo, je ti mene gaziš? Je ti gaziš? Ja uzaš u... Pa šta ja imam što ti kaš, ja ću uzeti? Što ti zbiraš moje stvari? Jesi rekao pet... Alo, ajde da mi... Jebim ja tebi. Jel ja diram tvoje nešto, sve tvoje stvari? Alo, ti si mi ukrao prvi... Što ti uzimaš stvari? Ares ti mi ukrao. Pa jesi rekao pet stvari, možemo. Miki, jesi rekao... Da mi je kupi... Majmune, jedan nagazio si me, stoko jedna, drvosečo jedan šumski čoveče nevaspitani. Nagazio me sob težinom, stoko jednu vrnuo mi prst. Miki, jebat ćemo ih, Afijake, što si lud? Kretenu jedan! Jeste, ja se tebe bojim! Ileč, jes odnio si mi prst sada! Ma jebe mi ja tebi, sto puta vrtu mamu! Eto tako! Vratio je Šubar, jer sam ja rekao da vratim! Šta je ono sa Šubarom? Šta je ono sa Šubarom? Jesi rekao možete uzeti... Jesi rekao možete uzeti pet stvari? Jesi rekao možete uzeti pet stvari? Jesi rekao? Jesi rekao? Jesi rekao? Jesi rekao? Pa jesi rekao? Šta hoćeš sada? Pa jesi rekao, uzmite mi pet stvari slobodno, ja se ne nerviram. Jesi rekao? I gaziš me svom snagom, svom težinom, medvečino jedna. Stoko je da ja tebi, sto puta! Sto puta još više ti jebem! Jebem te usta smrdljiva ta. Majmune, jedan. Gazi me, slomi mi prst. Idi, sileđio jedan. Videli smo kakav si ti sileđija. Da mi slomi prst, majmu, jedan. Mrš. Gde je Janjuš? Uzo mi upaljač. Janjuš, gde mi upaljač? Ne boji. Ništa. Napomeni.